Maybe da gledam za high. Logiš. Ne, brate, moraš uzeti ti nešto, ne možeš držiš high čitav game i da nemaš ništa white. Možeš uzeti nešto, brate, prvo. Ne znam da li da sa fizom idem. Morat ću. Fiz i postavi rampu, fiz postavi rampu iznad sebe da te neko ne hita. E to, iza sebe postavi. Najbolji layer imaš, njega. Moraš njegu biti, brate moj. Ovo je drugi lag. 85 white. Bravo, bravo. Expandi, expandi, napravi prostor. Samo ću ti, samo ću ti, molim te. Dropaj AR, dropaj AR, dropaj AR. Giša. Backa mi. Ne backa ti, ne backa, gore nije tvoje. Backa, backa. Pa dobro dan, nisi lepo. 5, 2, 3 po. Samo builde, builde brate moj, builde, imaš mac. Builde, molim te builde, nemate neko pampa. No može, no može, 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 može. Layer up. E, pazi sad, drži zidove, da neko ne uđe. Okay, sad ću ti. Metki, uđi u zonu i metki popaj, popaj med. Vidim zonu, vidim zonu, samo čuti sad, da, morat će sada da čutiš. To mi kali mac i to reloadaj. 5-2-1, 5-2-1. Buildaj, molim te, buildaj. E, pazite, ne dropaj. Imaš 5-1-0. U boksu sliku, biti gore. Samo drži lair, stojka, ownaš lair, ownaš lair. Ne ono. Idi gore, moraš lair gore, moraš lair gore, moraš gore, moraš gore. Leće. Jeste, jeste. O, ovo je lik. Au, brate moj. Ja sam ti rekao, nemoj to, brate, slušaj me. Ma umri si. Čuti, logiče. Samo čuti. Med. Ne bil daš brate, moj rekao što ti lair gore, samo si te... Ovo je full leg skafan. Baš leg. Ajde, pogledaj dole, dropaj ga, ako možda ga dropaš možda, a? Ali ogiša da ne rizikujem. A on te minija. Ne, white je leg, 100%. Dropaj ga, veri mi. Bravo, vidiš? Idi gore desno, veruj mi, najbolje. Možeš u vodu ući. Možeš opet u vodu ući pa se vratiš. Mislim da bi mogao. Daj mi sekund. Čekaj da vidim gde će polaz. Ispod sebe samo, idite, ispod sebe. Ne, čekaj, hvala. A, mnogo si, morat ćeš lere gore, brate, kako ti skafan te lere, stojka? Iću gore lair, backa mi. Au, brate, al mogo ti lair. Nice! Med. I ostao ti još jedan, popaj jedan med. Ostao ti viška. Dobro, u redu, ovdje samo polako. Nemoj mi dat... Nemoj mi nabijat pritisak. Pogledaj, morat ću ići u zonu. Pogledaj kakva ti situacija, molim te. Ovo je loše. Da, brate, samo idi. Breaka, mora breakat. Ne ide njega. Breakaj. Healat ćeš se, samo isto. Buildaj, imaš mac, molim te buildaj za mene. Nice. Papa flopper, moram. Da. Moram. Iz. Aj, ogiša, maybe. Pogledaj ga. Polako sam učio. Da vidim šta će biti sa zonom. Super, vraća mi. Al slušaj, 5-1-1 si, 5-1-1. Ogiša da ga fajtam. Nije vreme. Kad bude skafan, ne onda tada. Da, moram ga fajtat. Ne sada, kad bude skafan, ima mnogo velike. A on je full high, brate, neću. Nećeš, pa da, nećeš uspjeti. Idem full dole, ogiš, ili ne znam šta sad radi. Ne, drži high layer, brate. Dole je mnogo skafano, stojka, drži samo high layer, molim te, drži.
Mogu li haj? Jel dropao haj? Nije, nije, ima haj. Imaš 5-0-5 tipa. A pulam napred. Haj imaš. Dobro. E, Ogiš, samo nemoj pritisak sad, polako. 3-0-0 će, okej? Okay? Da. Idi, a nemoj ništa više, haj. Connect ako možeš za... Ajmoj sad, nemoj vesel mace, molim te. Idi layer gore, idi layer gore. Layer gore i samo ga spray, samo možeš njega sprayati. On ti jedino pravi prijetno. Medkiti! Samo polako. Možda lejtaš, a? Halo? A da budem da ostanem tu, Ogiša. Nemam šta radit. Ostani! Ne, ostani! Mrćeš. Dobro, ostajem. Veruj mi, brate, jesi ti lejto, ali... Postavi zidu, zabildaj se, full se zabildaj, molim ne, te. Ne, samo chill. Idem full do kraja ovako. Full. Samo chill. Ako Bog da. Aaaa, ne. Samo te ne... Jao, Storm Sickness. Dobro je. Najbolji sam coach, alo Stojko, ja sam najbolji coach. Bacite like, bacite subscribe, braćo, dobar game, nije loše bilo. Super, Ogiše, dobro je, imamo još jedan game, ako uđemo. Ja sam najbolji coach, igrici, ja se full ne znam, red je.